Zdravo, maleni. Jesi li gladan, mališa? Hoćeš još mrvicu? I tako sam ja usvojio Johna. Sljedeće godine. Ne, nemoj, jao, vruće! Jao, to boli! Jao, jao, jao! Mačak drugačiji od svih. Reci stop! Neću, Johne! Zatrpaj me sirom! Unapred se izvinjavam. Klopanje koje sledi neće biti lep prizor. Ako imate malu decu, bilo bi dobro da sad napuste sobu. Zabavan, len, ljubitelj hrane. Ćao, klinac. Ovo je Vic, moj otac. Nekad si skakao iz voza? Ja ne skačem. Tu silazimo. Stvarno? Gde? Odi, trebalo je to da očekuje. Garfield. Uskoro stiže, debelo se načeka smo.